Marka Žvaka, prkosi običnom. Danas obrađujemo jedan bliskoistočni specijalitet falafel. U Beogradu ga ima na više mesta. Ono što je zanimljivo jeste to da ga spremaju i Arapi i Izraelci i mi ćemo danas da probamo da spojimo nespojivo, odnosno da Arapin napravi falafel za Izraelca i da Izraelac pripremi jedan falafel za Arapina i onda da oni to probaju. Falafel su male ćuftice od leblebija, povrća i začinskog bilja. To je arapska hrana. Liban, Palestina, Sirija. Što se falafela tiče za sendvič, najbolja kombinacija je ljuto, luk, to baš ide, paradajz, humus, pod obavezno, tartar nikako. Znači, to je po meni, po nama ovde nikako ne ide. A što imate tartar? Vidimo imate tartar zbog mušterija? Pa da, čak i traže stalno kečap i senf. Znate da postoji i izraelski falafel, je li tako, u Beogradu? Znamo da postoji izraelski falafel. Jel se znate međusobno? Ne znamo se međusobno. Leblebije, mlevene, začinsko bilje, povrće i to... I imate tajni sastojak? Pa, mislim da je tajni sastojak u začinima, ali nije uopšte tajna povrće koje ide luk, krazi luk, peršun. Želim im puno zdravlja, puno ljubavi i puno mušterija. Marka Žvaka će ispoštovati sve standarde deliverija da hrana mora da bude dostavljena mušterijama dok je topla. Novogodišnja pošiljka od Arapa za Izraelca. Tačno na vreme. Koliko ti vreme isporuki, šapolja? Od 3 do 5 minuta. Ćao! Ste vi naručili falafel, a? Evo, stigo je. Mi u tortilji spremimo. Ne, nemamo mi tortilju, mi pravimo pita hleba. A, lepo mi diš. Dobar je. Sad ćemo da probamo. Dobre? Dobro je ozbiljno. Ozbiljno dobar, a? Drugačiji od našeg. Drugačiji su začini, ali je dobar. Super je. Ekstra. Jeste drugačiji, ali ono, naše bolje. Iz Izraela je. Recept, pošto je vlasnik odatle. Znate i da postoji i arapski falafel u Beogradu? Da. I arapski... Jeste se upoznali međusobno? Nismo se videli, nismo srađali. Od začina ide 21 vrsta začina, to je sve u jednoj kesi, tako da mogu samo neke koje znam, kao što je kumin, korijander, zartavi i tako neki začini. Od povrća ide peršun, tikvice i još neki sastojci. Pita hleb, koji ima samo gornju i donju koricu. To vi pravite Da, samo? ovde. I koja je tu caka, šta? Samo u peći. Samo u peći? Da. I u razvlačenju. Šta će biti tvoj izbor da ih staviš u začin? Nešto što stavljamo standardno. Humus, tahini, zelen, salatu, beli kupus, tabule, madbuku i tikvice. Evo, dobili ste falafel za Novu godinu od komšije Izraelaca. Hvala. Šta su rekli za naš? Su probali? Da. Šta su rekli? Super, da je baš dobar ukus. Dobro, ovo je luk, salata. Okej. Želeo bi vam puno mušterija, zdravlje, sreće, sve ostalo će doći samo. Super je, stvarno. Ekstra ukusno. Hoće kolega da proba? Hoće. Pa znam sastave šta ima ovde. Razumete, koje nama ne odgovara. Recimo ovde oni ostavio šargarepe, ostavio tekvice. A to ne ide u falafel, original. Šta želite od prilog? Nije meni to prvi put, ja to već znam. Oni ga ne rastopaju koji... Zašto vam pita hvala? Znam. Jeste vi probali? Recimo u Libanu možeš da jedeš falafel na 3-4 mesta. Na svakom mjestu drugačiji okus. A sad mušteri odluči ko njemu se sviđa, ko njemu dopada. Dakle si ti? Ja sam iz Sirije. I još jednom se potvrđuje da hrana zapravo najbolje spaja različite kulture, civilizacije, ljude, meridijane. I u to ime vas vodimo kod jednog domaćeg proizvođača hrane. Biće valjda dobro, svi smo za dobro, valjda biće dobro. Ja mislim svako želi da je srećan i da ima i da, eto, da budemo
što kažem, u miru, da bude sve kako treba. Marka žvaka, prkosi običnom.